veliko me zadovoljstvo, sam pogodio dan kad radite ovako lepu stvar. Zahvaljujem domaćinima na dobrom prijemu i mogu da kažem da me najviše fasciniralo to što danas, već prvog dana ovde kada praktično pričamo o donaciji, već je aparat u radu, već pofunkcioniše i što osoblje opšte bolnice očigledno je dobro obučeno i bez problema je uzelo da koristi taj novi aparat. Prezadovoljni što Rotarijanac, naš Milan iz Kikinde, ne radi samo lokalno, već radi globalno, pa pomaže ovako rad drugih klubova i mislim da svi zajedno na taj način činimo dobro našim lokalnim zajednicama gdje god je pomoć potrebna. Još jedno veliko zadovoljstvo i čestiti Rotari klubu Pirot na ovako uspešno sprovedenoj akciji.